Da li su gradske oci očistili, ne čistite vi kanale posle poplave i da li se razmišlja šta je, ne daj Bože, dobro kako ne, očistili smo mnogi kanale koji su, radi vode. Koji su u našoj nadležnosti. Dobro. Znači, vode prvog reda, to moraju ljudi da znaju, kao što je Niševa, kao što je Bistrica, su u rukama Vodoprivrede. Zato smo imali sastanak sa Puzovićem. Da. Sećate se? Da. I sad, ako vlada obezbedi njemu novac, on će očistiti kanale.